Dobar dan svima! Danas ću vam pokazati na koji sve način možete da sačuvate paradajz u zamrzivaču i da u njegovom ukusu uživate i tokom zime. Kao što vidite, ovdje sam pripremila baš dosta paradajza, a za ovaj prvi način će vam biti potreban ovako ovaj koji je već možda malo i napukao ili koji je malo mekši. Potrebno je da isečete paradajz, naravno prethodno ga dobro operite. Pa stavite u secka ili u blender ako imate. Naravno možete ga i samleti na mašini za meso. Šta god vam je lakše, meni je ovako najlakše. Sameljite dobro paradajz. I dobit ćete ovako jedan lep sok koji možete sipati u modlicu za mafine ili recimo u modlicu za led. I tako ga zamrznuti. Možete ga sipati i u čaše ili u kesu. Ja ću ovako staviti preko prijanjujuću foliju, a zatim staviti u zamrzivač da se stegne. Posle toga ga možete vaditi i staviti u kesu, a možete ga i ostaviti da stoji ovako. Ukoliko vam zatreba paradajz ovako u kolutićima za recimo neki složenac, možete ga ovako iseckati i ređati u kesu. Ja ću koristiti ovu kesu sa zatvaračem, a možete i običnu kesu da koristite. I poređat ću paradajz ovako. Sad, prednost ovih kesa sa zatvaračima je to što možete da ubacite jednu cevčicu i da izvučete vazduh, tako da dobijete bukvalno vakuumiran paradajz. Za ovaj treći način će vam trebati malo belog luka i treba će vam da naseckate paradajz. Ponovo birajte ovaj mekši i sameljite ga. Možete ga i seckati, ne morate meleti, ali lakše da se samelje. Naseckajte beli luk na sitne kockice, pa u jednu šerpicu dodajte malo ulja. Kada se ulje zagreje, dodajte beli luk i prodistajte ga minut, dva na umerenoj temperaturi. Dodajte zatim i paradajz, promešajte i krčkajte nekih 10 minuta da se malo onako lepo ukrčka i provri ovaj paradajz. Vremena na vreme je potrebno i da ga promešate. Naravno, kada se paradajz ukrčka, ugasit ću i ostaviti da se ohladi. Za to vreme ću da naseckam još paradajza tako što ću da zasečem ovako u obliku krsta i da poređam u činiju. Preko tog paradajza ću sipati vrelu prokuvanu vodu, a zatim paradajz ostaviti malo da odstoji, nekih par minuta, i lepo ga ovako uljuštiti. Vrlo lako ćete ga na taj način uljuštiti, znači bukvalno silazi bez problema ova kora. To je za ono kada vam treba paradajz bez kore ili ukoliko tako volite, mnogi ne vole tu koru da osete. Iseckajte na sitne kockice i možete ga lepo ovako u kesu sačuvati i imate za neki sos, za možda sataraš u sred zime ili ne znam ni ja, za nešto, za bilo kakvo jelo. Također možete da izvučete vazduh ukoliko želite, ukoliko vam fali još malo mesta u zamrzivaču. Kada se sos ohladio, sipat ću ga ovako u ove plastične čaše, pa ću iseći jednu kesu. Kesu stavljam ovako preko svake čaše i gumicom ću pričvrstiti da se ne bi slučajno prosao paradajz. Također ću ređati ovo u zamrzivač. Meni je veoma praktično ovako da sačuvam za neki, jer to je već skoro gotov sos. I evo pogledajte, ovo je sad malo stajalo u zamrzivaču, nešto još nisam ni stavila, ovo nisam stavila još uvek. Ovi sosići su stvarno praktični jer možete samo da skinete, jednostavno
izvadite i da koristite recimo za testeninu ili nešto. Još uvek nije skroz se zamrzlo, da bi vam pokazala, možete da izvadite ovako, možete jednostavno kada se zamrznu da ih stavite u kesu ili da ih ovako čuvate u ovoj modlici, kako god vama odgovara više. Jednostavno izvadite i ubacite. Hvala vam puno što ste gledali ovaj video, ja se nadam da će vam služiti. Ćao!